Marko. Reći ovaj din ti će zastaviti kamer. Zelo mi koza. Sudija, sviraj za plave penal u 15. minuti, ajde. Ajmo tri! Ajmo tri! Ide štap! Polako, polako! Ne, nema faul. Ne mogu se. Ajmo Drinčić, gdje je Drinčić? Neću Jun, hoću Jun. Ima je Jun, Jun, Jun. Vedi se! Ajde, sina, si leba jo, ajde. Bočko da mi, ajde. Lepa lopka! E, ovo je gula. Lijep da će mu primar. E, a te palonce, alo, ej. A jebe, da trpite mi, da tu odmeri. Ovo je ovo trener. Ušla bre, gol. Ajde, dođi. Ajde, dođi. Ajde, dođi. Ajde, dođi. Raširi, raširi! Si u sredini mi jedne umakne. Evo, puti se, evo! Produži, produži! Tako je! Lomi ga! Ko je ovaj desnici? Koliko je sedam dana? Dobre, vas pitko. Kupite je ovo. Okej. Ovo, ovo, ovo. Sada što dalje, aka, jasta. Jebe li ovo da sakujemo, ej bre! Ajmo lepo, raširi, raširi! Saki! Brankec! Omeraj! Joco! Idemo, idemo! Kraći pas, kraći, sigurniji pas, ajmo! Pas, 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 pas! Lepo suđe, putke prednost, iskusno. Ne zna, ne zna on! Bravo, Marko, bravo! Bravo, bravo! Ide lopta, ide lopta, ajde! Ide uz liniju, vidi, dobro, dobro, dobro! Nadaj se, ovdje na loptu, brate. Igrača, igrača! Ja pogibija, vidite dobro.
u sredinu. Ajde! Vidi, pa ne... Vidi, ajde! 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 Ali ovi ga ne prkno. Ajde, golman, evo ti lopta, ajde! Ajde, žuti, kume! Ale vuče ga, drži ga i nije mogo da ga drži i ajde taj dres. Ja mislim da tužba sad najsrećiji čovjek, ko probili su dresa. Bio, brate, pa ne... Bili to malo sudio, alo! Ne misle na Boga. Bio, ko da su u batajnica, ne u osnovu. Šuti u govre, laki, jebe mi od mate više. Prođi, prođi! Tako je. Ajmo da poravnamo, ajde! Kad je to? To se putiš kongre da napravi. Što četvorka ide da skače kad je ovako visok tamo u krakam? Evo gola, evo gola. Brate, ovdje šest redara, tamo ni jednog. A neće predsjednik Aleksić osiđe, da je vam svoje. Ovo je ovaj brz. On je brz. Ajmo! A ne možemo kak, niko je. Ne možemo kak, niko je. Ne možemo kak, ja sudi ne vidim da on bude blizu lopte, blizu i vraća, on bezi sve kontra strane. Još jedna! Još jedna, sad odigraj. Pazi majku mu jebem. Ruka! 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 Ajmo! Bravo, bravo, plavi! Kako promašu, nije jebem.
Hvala šestice, hvala! Dođite te slikat šestice! Ajde sad sraš, ajde! Ajmo, plavi, sada, trpaj! Ajmo sad, ajmo sad! Šestice, dođi da te uzem foto, dođi! Evo još dva. Idemo sad, idemo sad! Jednom tri, oni moraju da vraćaju neke fondove da sve su uvijek. Ej, možete vidjeti, možete vidjeti! Ostao! Ajmo, ajmo! Ubi ovo je bio pravi kratič. Neko kuće, da znam, odhoda jedan, na kuće ide u baran sa treći ili zvone. Ajmo, ajmo, ajmo sad! Ajde, plavi, stegi sa što! Idemo, plavi! Juriš! Ajde, plavi! Ajmo vidi za su... Tako je! Idemo! Ajmo se dojde! Ajde, ajde, ajmo, ajmo, Franku, kure! Uzliju, uzliju, tako je, ajde! Idemo još, idemo još! Tako je! Idemo okolo! A vi ste, bre, Barcelona u prvoj Beogradskoj ligi, bre, ajde igraj! Kome! Polako, dobro, dobro, ajde! Šestice, imaš 50 evra za još jednu ruku. Ajmo sad, ajmo! Bolje, bre, Karadža, jebe mi je, mate! Odlično, idi, idi, idi sad! Jo, njegov dan je bio. Prodri sad, sine, prodri, prodri! Vrati, vrati, bravo, bravo. Znaju se još u štepliće i jednu. Ajde, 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 daj lop! Široko, široko! Okolo! Okolo! Ajde, dobro, ajde, ajde! I onaj borca je čačao se. Igrača uzmi, bre! A dvojica ste, bre, alo, bre, dvojica ste. Šta je, debeli, šta je, guraš? Crko si, debeli, a? Išto mi da neke dva puta je dobro? Kako vas se bica prdala to? Pobegla ti kurva sedmicava! Sedmica drugi žuti, kume! Sedmica, budalo jedan! Sedmica, alo! Sedmica, kume! Ne moram da pobegla. Samo da njega istaram. Igrača, igrača, uzmi! Nemoj, nemoj, bacaš. A evo ja ću, ajde. Čekaj, čekaj.
Bravo, idi sad. Priđi igraču, priđi igraču! Sedam, evo sedi sa ovam, valo! Pusti golmane, bre, šta ne izađe, švići moja i gotovo. Bravo, Gošo, bravo! Bravo, stani! Ajmo, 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 ajmo! Ajde! Tri na tri, ajde, ajde! Aj sad, da ste kako ja. Pa prati, bre, prati! Dobro, dobro, ajde! Ajde, vas, ajde! Bravo, bravo! Lovit će žuti, ajde, ajde, u 16. Dobro! Dobro, ne ruke, bre, idu pići za materi. Hvala, bre, ova sedmica te danas, bre, zaludala, bre, budala, jedna, bre. Vidi ovo. Daj, bre! Ej, bre! Daj sudi, bre, žuti, jebote, ne njemu. Pomoćemo, dok ti nisi ni za crveni budalo, jedna glupa. Jedi govna, skraćeni! Mamu ti jebem, skraćeni. Ljudi, ja znam šta vam radi. A ovde možda radi ko šta hoće, mi smo mirni, nije mi bilo. Bilo, štupira, bilo. Ajmo da ih bijemo na komu. Ajmo, Slavi, ajmo! Dole smo trebali da igramo, da ih bijemo, dole i gotovo. Gdje ćeš po komu? Da. Sve tamo komu? Dole. Ne bi se izgledali tere da ovo. Polako, polako! Tako je! Nije ga dolačio, ne jebe, ti naše ti jebe! Nije ga dolačio, ne, alo! Goal out! Vidio, vidio ovoga je! Pusti me, gale! Pusti debelo! A, bilo za pen. Gale, debeli! Samo zakrč. Ne bi li ne možda dobat? Ovo je jedno, bilo! Sadi, Boris, ovo je liče na onog Maradonu iz Jakova, nemoj, Jakova, ne stari. Ide, ide, lajte, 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 dobro, ajmo, ajmo, izaći! Izlazi! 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 Leđa! Ej!
pokupi tog blatova, brate, pokupi ga, tako je. E, sad ćeš da znam na lopu. Ko ti ukra stolicu, alo? Idi sam, idi sam. Opa! Uskraćeni mamu ti jebem! Pomoćni, da misliš izađeš posle, jeli? Da misliš da izađeš posle, kod ideš posle? Koliko su te platili, Klempavić? Idemo, idemo, idemo loptom, ajmo! Da li ćemo mesto u onoj svinjarni, kako ima mesto? Idemo! Idemo! Ajmo, ajmo! Nemoj da se mogu. Bože, ga vidim da krmač ubacio bi onaj zadnji. Bravo, bravo, bravo! Bravo, majstore! Bravo, mali! Ajmo, ajmo, razvucite i malo, naši su, ajde! Ajmo, Slavi! Ajmo, Slavi! Ajmo, ajmo, nema veze, dali smo, znamo da možemo da je damo, možemo, ajde. To je taj. Ajmo, Plavi! Kaže, Mergeri nije se bio, jer je šutno, odi tek iz drugog plana. Krenuo. Nema veze. Da. Filipe, ja vam ti ole da mu jedu mamaru. Tako je, tako je, ajmo! Pokaže, koje se firmo prave kašike, mamu mu jedu. Juri ga usliniju. Sad će da vidi kako se prvi od crkvu, majke mu ga nadu. Ne mogu da idem dole, bro. Ajde po lapcu jedan, ajde po lapcu jedan! Neću, neću dole nam ništa. Go! Maho bi ovaj opšte dobro. Ajde, golmane, ustane, ajde, ajde, ej! Skazio. Sad. Sranga, bilo, jebote. Stolom, večer, isto. Te je gomao učinu, kada je zranio, ovdje te kodim krenuo. Ma ono, šta da valja, ono mi poraslo, ne bi ostalo onako. Materijala. Mora da je potrošen materijal. Aj, vidiš kako je skraćen. Ne bre, ja sam odavdje vidio da... Da, ide, ali pa mi se došlo da pitvarem. A ušla bi lopta da je nije gerao. Ne, ne, ne. Ja sam odavdje vidio da nije ovo. A on koji u liniji ne vidio. Ne daj da psujem. U crkvi ne psujem, pa valjano da mi se mogu da psujem. Pa ne smijem, jevi, a popa zajem. Šta je, slabi si, a? Ajmo, ajmo, podijeli, bravo! Uci, uci u sredinu! Karadža, voliš loptu, daj! Seci, seci to, seci, bravo! Ajmo! Stavim loptu, stavim podijeli.
Bravo, bravo, dobra lopta. To, sine, to! Šako mi je ovo, minine, trebamo lopta! Da se plašiš, jebo, ti je minine. Ne idem, ne idem, ne idem. Kako ne vidiš sad sudi da ga buče? Ništa. Majmune, jebo! Rukama sve, koga ne dolate, joj dolate s obadne ruke. Dobar igrač od prva. Ovaj je prohodio u prvom poluvremenu. Filipe! Filipe! Ovo uške! Ne znam. A ne bih li udavio kad ima sredio uvijek? Ne, ne, ne. Vrati! Ajmo, plavi! O meni zbranu, ima se. Tako je, tako je! Lodi ga sad, lodi ga! Sad ga je uveo, ja bih izveo dvojku njega uveo. Ajde, golman danas, ajde! Bravo, Vasko, bravo! Daj mu je odmah, daj mu je! Okolo, okolo! Ajmo malo okolo, plavi, nemoj sve kroz sredinu, Ajde, golmane, šta se voliraš i ti, ajde! Halo, kameru, da? Može. Vidite, kjet!
Bravo! Ima se, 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 ima se,
Ajde svi u napad, koji će te kurac tu ajde! Primi mali, primi, ajmo, ajmo! Ne znači nam ništa nerešeno, daj da dobijemo utakmicu. Ajde! Tako je! Tako je! Ajmo! Ajde! Digaj mu brej! Ajmo pravi! Ja jeste seren, sad vi kao... Bravo, bravo, ajmo! Signije! Šapo! Idemo damo još jedan gol, ajde! Ma kako čuli, moramo da... Ajde i ovo, dobro i ovo. Ma, ovo je zajebano tamo. Znada, u prvom kad si igrali, oni jesu... Crveni. Ali ko si igraš, pa mi je puka, pa mi je ono... Na prvu, na prvu! Tako je! Go!
Pa nemoj ga u glavu, ne može na fakultet čovjek. Ajmo, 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 kreni! Polako, Blašo, polako, alo! Polako, golmane! Kako je sad brzo izvodiš, malo? Bravo, Mar, bravo, Mar, pusti je, odlično. Tako je. Bravo, idemo. 3-3, hajde. Nazad! Izmjera, sudija! Izmjera, halo! Sudija, izvadi termostat, hej! Gošo, tvoja, Gošo! Jebe mamu, opadno. Indirekt za plave, ajmo, ajmo!
Indirekt za plave, ajmo! Ajde, naš loptu, bravo, bre! Zavarimo ga u 90, daj! Možda i može, pošto izašao. Nemoj, diži rukom, ajde! Ajde, bre, Thank you.